got ticket. Znate šta? Ovdje se ljudi više okreću kad pričati u kameru nego u prizornu. Ja sam mislila da se ovdje da mi je manje čudno kad vloguješ. Ne, nije baš to manje čudno. Sovski sistem. What? A u prva klasa? Idem tamo da vidimo bolje, a? Ajmo ovdje. Hola, señoritas. ¿Cómo estatitos? Znači idemo nagore. Drugi puta. Kasno idemo sad. Sutra. Kod tebe vi je karta? Jesu udaljava od mene? Ajde što daš prvi. Ja? Odlično. Mogu je tamo dole? Da snimam? Ide najbolje. Uopšte nije visoko. Majak. Okej. Šta ti? O bok, ajde. Visoko je, majko. Bitno je da ideš, to je mnogo bitno. Nema veze što ideš taki. Samo, drugi put čistiš povlaka. Ali ja ne znaš kao one slike, ne švajcarska sela i tamo planine. Nadam se da spremno da grazim ovdje. Vidjela sam jedno selo, izgleda kao kad gledamo one švajcarske razglednice ili wallpapere na Google. Onako selo, a iza sela one planine puno snega. I sada, ako se ne popnem, odem malo na ovu njivu koja nije baš ravna, neću moći da uslikam. Ne znam kad ću sljedeći put da dođem ovdje. Zato bolje da uslikam sad. O, čoveče. Iz daleka sve izgleda blizu. Ako dođete bliže, moj ima da me ubiju. Ja najviše kasnim zato što fotografišem. Ljudi, ne možete baš da vidite ovdje dole. Ali kako je tu lepo. Ne znam ni šta je to. Ali evo ga ovo selo. I ovdje se baš ne vidite zato što GoPro pokazuje široko. I to je prednost nekad. A nekad baš i nije takav prednost. A ću ja telefonom vam da čaram. Ko gleda storije, taj može u potpunosti da uživa. Ko će prvi? Znate šta? Trenutno prolazim kroz neko selo, jedva ja imam par kuća ovdje. Ali što je interesantno, što koliko je Švajcarska napredna zemlja, koliko je moderna, koliko je daleko od nas. Ljudi ovdje na selu drže krave. Ja mislim da ovdje jedno domaćinstvo, kako se to kaže domaćinstvo, jedna kuća ili to se imaju više krave nego možda jedno čitavo selo kod nas.
moderni su, imaju sve, ali žele da žive onaj zdrav život, da jedu bio, da... Eto, ima smisla. Lepo je. To je druga stvar koja mi se sviđa. A da, prvo, to sam rekla u storiju, sviđa mi se to što kogod prođe pored vas i ne pozna što od mene znaju. I svako vam se javlja, ono. Imaju tu par pozdrava njihovih. Ja znam samo jedan. Ali uvek uzvratim ili osmeh ili nešto, mislim se. I ono, osmehnem vam se i mislim se što... Nije teško biti fin, ono, osmehneš se i pozdraviš se. Kad bi se nama neko tako pozdravio tamo gdje živimo, mi bi ono, što hoće ovaj, luda. I naše današnje putovanje na Gurtinu se završilo. Adisa se smrzla. Ja se skuva. Eto, toliko da ovog vloga. Vidimo se u nekom sljedećem vlogu. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, pritisnite taj like button ili vidite ovo, pazite ovo sada. Ovo je za subscribe. Uradite baš to. Subscribe-ite, zapratite kanal ako se to pada. I vidimo se u nekom narednom sljedećem vlogu.